Šta dobijemo kad pomešamo čokoladu, karamelu i keks? Dobijemo Twix. Dobrodošli na kanal Miloš the Kuvar. U današnjoj epizodi pravimo Twix kolač. Sve što nam je potrebno za ovaj brz i jako ukusan kolač, pored pomenutih sastojaka, je ovakav pleh, čije ćemo dno namazati rastopljenom čokoladom. A zbog činjenice da još uvijek nisam nabavio mali rešo koji će stajati ovdje pored mene, ja ću samo da puknem prstima. Kada se naša rastopljena čokolada uticajem magije stvorila pored nas, vreme je da je promešamo i naspavimo u pleh. Obavezno je naspite sa desna na levo, jer u suprotnom kolač vam neće ispasti ovako ukusan. Šalim se, naspite kako želite, ali nemojte je razmazivati špatulom koja na sebi ima otvore kao što to radim ja, jer to je jako pogrešno. Kada smo završili sa razmazivanjem, vreme je da na čokoladu poriđemo keks, a pošto je ovaj deo jako dosadan, ja ću ubrzati video, vama prepuštam da uživate u prefinjenim pokretima mojih ruku koje ređaju keks. Kada je keks poriđen, to bi trebalo da izgleda nekako ovako, a mi uzmemo karamelu i idemo sprat niže da je rastopimo. Karamelu rastopajte na jedinici, jer ako ste nestrpljivi kao ja i uključite je na trojku, karamela se neće rastopiti, već će izgoreti, kao što je to bio slučaj kod mene, pa sam morao sve ponovo. Mudrac je jednom rekao, budala uči na svojima, a pametan na tuđim greškama. Vi budite pametni, jer ja sam ta budala koja pravi greške samo za vas. Kada smo karamelu razmazali preko keksa, nosimo ju u frižider na 15 minuta da se ohladi i stegne. Kada je karamela stegnuta, vreme je da na nju naspemo i drugu turu rastopljene čokolade. Ponovo sa desna na levo, ponovo se šalim, sve lepo izravnjamo i ponovo u frižider, ali ovoga puta na 2 sata. Rekao sam 2 sata, ali nisam uspio da sačekam ni 45 minuta, tako da se čokolada nije dovoljno stegla, ali to nije razlog da kolač ne nasečem i probam ga, jer iako nije baš reprezentativan, verujem da je jako ukusan, a šta oči znaju kada je ukus u pitanju. Zbog činjeničnog stanja da imam previše video materijala, ne znam šta bih govorio, reših da vam ispričam jedan vic. Kako počinje recept za kolače u nemačkom kuvaru? Zauzeti kuhinju, haha, kako smešan vic. Sada ću uzeti kašiku i probati moje remek delo, možete da mi verujete, možete da mi ne verujete, ali ovaj kolač je izvanrednog ukusa. Ako mi ne verujete, napravite ga sami i uverite se u moje reči. Ili pitajte mog komšiju Marka koji je sinoć pojeo ceo pleh. Do sljedećeg druženja, ostanite mi lepi, srećni i debeli. Pozdrav!